A u druženju, pa ste sad opet BPP. Dobar dan, Dušice. Dobar dan. Dobar dan svim gledocima. Pa, nije nas sprečavao koliko ja znam, ne znam šta je njoj pričao sa strane. Dešavalo se periodično da tako prestanemo da komuniciramo. Možda ako se sretnemo u pušioni, to sve nešto površno. Prosto, bila je tamo konstantno sa njim, provodila vreme, nije izlazila iz kreveta. Eventualno vidim da opere zube ujutro i uveče. Znači, sprečavao vas je suštinski ne. Veza njihova, ja sad da kažem da je... Ali da li je to, ili je Sana radila tu autocenzuru, da sama nije htjela da se druži jer je bila toliko sa njim? Da nije on rekao... Direktno je, nemoj da se družiš s Milicom. Pa bili su, prosto su provodili vremena zajedno. Možda njemu u nekim trenucima ja kao ja nisam odgovarala. Znam da nema lepo mišljenje, meni često zna da me uvredi. Normalno je kada neko nađe, kad se zaljubi pa onda da manje vremena provodi sa svojim prijateljima. Naravno, ja zato njoj tu nisam nešto ni prebacila, nisam nešto zamerala. Prosto ne želim da ih remetim, ako su oni pronašli mir i ako im tako odgovara ja tu da se mešam kao drugarica, naravno da neću. Ali u tom trenucima ona možda nije htjela svađu zbog mene sa njim. Znam da se ne svali sad sve na njega, sad da on za sve krivi. Dobro, okej, oni su se možda tako i dogovorili da provode što više vremena zajedno. Pritom sam ja znala... Osjećaj nekako ti. Pritom sam ja znala da on negde... Što kroz komentarisanje mene, što kada priča sa njom i tekako je... vređao i nije imao lepo mišljenje o meni. Hvala ti, Sana, što kažeš. Pa da, nikada on meni nije rekao nemoj da se družiš sa njom ili tako nešto, ali da, on i tekako ima baš ružno mišljenje o Milici i to je uvek, eto, kakva ti je drugarica, eto, vidiš šta ona radi, ovo, ono. Nikad konkretno nije rekao da mi je zabranio ili tako nešto, ali sam se tu negde ja povukla baš iz tih nekih razloga i mi smo stvarno non stop provodili vreme zajedno, a i Milica je tako kao neko malo dete, ona se stalno ljutila na mene, kad ja na primjer obećam kikice ili tako nešto, pa zaboravim, onda malo ne priča sa mnom. Tako da se i to dešavalo. A kada sam ja njemu rekla da mislim da treba da se... To je skroz okej u petom razredu. Da mislim da bi trebali malo da se socijalizujemo sa drugim ljudima i da se družimo, bilo je kao okej, idi, druži se, pa ćeš da vidiš šta ću ja da radim, što se na kraju i desilo. Pitanje za Bokija. Smeta li ti što je Zola olako smuvao tvoju bivšu simpatiju u kojoj si se toliko bezuspešno trudio i da li ćeš kroz...